Dragi moji, približava nam se sedmica Hristovih stradanja, takozvana strasna sedmica, i postavlja se jedno pitanje. Mi kao vernici želimo da skoncentrisano učestvujemo u svemu što se obeležava tokom naredne sedmice, međutim, vrlo često se dešava da iz ovog ili onog razloga uopšte ne možemo da pratimo. Desi se, recimo, da nas nešto izbaci iz ravnoteže, da nešto zahteva našu punu pažnju, ili se desi nešto neprijatno, ili koliko god želeli da budemo skoncentrisani i da pratimo sve događaje, jednostavno ne možemo. Hladni smo. Hladno nam srce i nezainteresovano. Kad bi trebalo da smo skoncentrisani, mi smo rasejani. Kad bi trebalo da smo pažljivi, prateći te strašne događaje Hristovih muka, Hristovog stradanja, mi smo bezbrižni ili iz nekog razloga glupo veseli. Ili, iako nije vreme za veselje, kad bi trebalo da se saosećamo sa svim što se dešava, naše srce je hladno i nezainteresovano. I šta da radimo? Kako da se postavimo i kako sebi objasniti to što se dešava sa nama? Jer ukoliko se nepravilno postavimo i izazovemo osjećaj krivice koji je neadekvatan, Bogu neugodan, i još više se udaljimo od svega toga. Pa evo, slušala sam pametnije od sebe koji su to jako dobro objasnili. I kaže se, ko je taj koji ostaje sa Hristom u njegovim iskušenjima i stradanjima? Ako oni koji su mu bili najbliži učenici, koji su sa njim živjeli 3 godine, koji su bili najvoljeniji, pa nisu mogli ostati uz njega, nego su se svi razbežali, zašto je neobično ako se to i nama dešava? To je tragična sudbina ljudskog roda. Jer mi smo zbog grehovnog pada raštrkani na sve strane, unutrašnje snage naše duše su razdvojene, neskoncentrisane. I zato ne možemo da sprovedemo ono što često puta, ono što bismo želeli. Čovjekov život je stabilan u jednoj konstantnoj nestabilnosti. Dakle, nestabilnost je naša jedina konstanta. Često puta ljudi pitaju, pa zašto sam ja duhovno stalno, uvek u nekoj promjeni, u nekoj nestabilnosti? Jednog dana sam zainteresovan, jednog dana mi je srce toliko zainteresovano za Hrista i za pobožnost, a posle toga me blagodat ostavlja. Pa zato što je nestabilnost jedina konstanta. To je tako, to je prirodno kod nas. Dakle, naša duhovna stanja, čas ih imamo, čas smo sasvim hladni, sad smo duboko inspirisani Hristom, a potom nekoliko dana zaneti besmislenim nekim dešavanjima oko nas. Mi smo, dakle, nestabilni, ali imamo jedno nevjerovatno sidro. Svi hrišćani imaju jednu nepokolebljivu konstantu, a to je Gospod Isus Hristos. Čak i kada se udaljimo, On se ne udaljava od nas. On nas ne ostavlja. Kada mi njega ostavimo, dakle, On nas ne ostavlja. I to je ona utešna konstanta. Vidite, iako smo ga napustili, iako su ga svi njegovi učenici u ime svih nas napustili, svi su u strahu pobegli, ali On ipak umire za nas bedne i nepouzdane i nestabilne. Dakle, kao što su ga učenici ostavili u ime svih nas, tako isto ga i mi ostavljamo svojom hladnoćom, svojom nezainteresovanošću. Čak i kada čvrsto želimo biti zainteresovani i skoncentrisani, ali ne možemo to izvući iz svoje duše. Ali uvek imati na umu, iako mi ostavljamo njega, On ne ostavlja nas. On ostaje veran nama. Čak i kada osjećamo da smo ga skroz izdali, da uopšte nismo na nivou vernih hrišćana,
To je čak i jako dobro da tako osjećamo. Mnogo je dobro i korisno da mislimo tako za sebe, jer u suštini to i jeste istina. Kad sebe unizimo na taj način, to je istina, jer je zaista tako. Mi Gospoda izdajemo na toliko raznih načina, a On nam ostaje veran. I ako priznajemo tu istinu, e onda smo otvoreni da nam pristupa duh istine. A ko je duh istine? Sećate se molitve, Care nebeski, utešitelju duše istine, koji si svuda prisutan i sve ispunjavaš, to je Duh Sveti, treće lice Svete Trojice. Dakle, kad priznamo istinu da smo neadekvatni Hristovoj ljubavi, Hristovoj žrtvi, da smo nepažljivi, da smo rasejani, da su nam hladna srca, onda se otvaramo da nam pristupi duh istine, jer je to istina kad priznamo da smo potpuno nedostojni njegove ljubavi. Jer kakva je tu pravda, kaže Sveti Isak Sirin, mi često kažemo Bog je pravedan. Kakva je tu pravda da bezgrešni Hristos strada za nas ovakve, koji ne možemo čak ni da mu budemo verni i odani? To nije pravda, to je milost, milosrđe, ljubav, koje mi ne znamo i ne poznajemo. Dakle, kad priznamo istinu da smo neadekvatni, da smo nedostojni, da smo nedovoljno pažljivi, da smo rasejani, da su nam srca hladna, to je istina i pristupa nam duh istine da nas teši. I kada tokom strasne sedmice vidimo koliko smo daleko od opšteg duha pokajanja i tuge, duha koji će se naglašavati u narednoj sedmici, onda uvek možemo da se u sebi obratimo Hristu rečima: Gospode, ti znaš da je moja priroda izopačena grehom, da ležim u zlu, da ležim u zlim delima, da nema tebe i tvojih podsticaja, pa u meni ne bi ni bilo dobra. A ti si uvek isti, uvek si pouzdan, uvek si nepromenljiv, a ja sam ta koja sam nestabilna, neodgovorna, nikakva. Zato ti se zahvaljujem da si ti isti i juče, i danas, i u sve vekove. Da si moje sidro unutar mog strašnog nemira, nestabilnosti i nepouzdanosti. Eto, to je istina. I da priznamo sebi tu istinu. I tek sa takvim duhom možemo koliko toliko pristupiti vaskrsenju. Jer ako tako predamo svoj unutrašnji haos Gospodu, ako damo svoj haos, svoju hladnoću, svoju nedovoljnu zainteresovanost Gospodu, On nam to neće vratiti natrag, nego će uzeti na sebe, dodaće malo ovih, malo onih svojih blagoslovenih sastojaka, začina, i od haosa, od nereda, od hladnoće stvorit će čudo. Čudo koje će doneti radost i saučestvovanje u slavi njegovog slavnog vaskrsenja, što nam je svima potrebno, da saučestvujemo u radosti njegovog vaskrsenja. Eto, toliko od mene i želim svako dobro i učvršćenje, silu i snagu u Gospodu Hristu.